ima kod vas sve na štandu? Evo, imamo kasno zelje, poriluk, ima kelj, pupčar, celer. A jel imate afričku šljivu? Ne, nemam. A jel vas ko tražio da nabavite? Jesu tražili, ali... Ne, vi ste prvi. Afrička šljiva, nisam čuo za tu šljivu. Ovih naših šljiva imamo nekoliko vrsta i raznih, ali afričku baš nisam. Vidim da imate lijepe krastavce, jedno od najljepših na tržnici, ali imate li afričku šljivu? Ne. To je šala nekako, je li? Pa nije niko naručio, onda nisu nabavili. Ja ne znam kak šljiva ta izgleda, tak da ne znam uopće. Jel znate za šta služi? Gdje ste našli, baš tako pitanje. Pitati. A imate li nešto tako što bi mogli zamijeniti afričku šljivu? Pa ima, pa recu, što je puno vitamina. Šta bih vam preporučila? Zelje, ja, varaždinsko i to, a ovo za šljivu ne znam. Mislite da je varaždinsko zelje dobro za potenciju? Da, dobro je za sve. I za vitamine je ono.